Pitao mene odakle si, reko iz Bosne. Kakve, kaže, Bosne, nema nikakve Bosne. Kako, reko, nema, ja sad došao iz nje, ostavio je zdravo i čitavu. Aslije se nešto streplo, te tako govoriš. Ništa se, kaže, njoj nije streplo, ne mere se strept onome koga nema. Gledam ga i mislim se, reko, je li ovo oni element, pa smo mater poslati. Ja adresar iz džepa, a na zadnjoj stranici karta. Šta je ovo u sredini? Viđam da ne znaš, ja ću ti reći. Ovo ti je Bosna i Hercegovina, Vazda je tu bila i Vazda će tu i ostati. A znaš šta u meni kaže? Šta ti tu u meni kaže Bosna i Hercegovina? Nema toga kod nas. Kod nas ti kaže ima, znaš ti šta ima. Samo se praviš budala. Šta im, znaš ti kaže šta ima. Ljudi moji, gledam ga, mislim se, reko, samo da mi ne dođe ona moja manta u glavu. Samo da mi dođe, pokazao bi ja njemu gdje se posla nalazi i kako Musa dere jarca. I sad ja njega spustavio, ne znam koliko je. Ma reko, zažragać ga me rogo, među rogove, pa šta bilo, ja zamanim da ga mlatnem, oni željničar, kaj, gdje si, kaže, Boži čovječe, ode ti voze kuglu Save, reko, neka, svi su moji vozovi ošli, samo mi još jedan pali da se u Bosnu vratim i živu glavu donesem. Šta je bilo tako i tako? Kada je dobro si prošlo? Kako, reko, more biti dobro kad ovako imaš? Šuti, kada je dobro si prošlo? Na šta se ti ti, reko, kukuruzio, pa i ti šuti? Ništa mi drugo ljudi u životu nisu govorili, nego samo šuti, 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 neću da šutim. On ne, nema, Bosne i Hercegovine, ja da šutim. Ma neću jebomu pas mater posratu i njemu i onima koji su ga natrali na me. Onaj se vas pošao tresti, ja izvedih kartu s onim istim vozom i opet u Zagreb, dođem na autobusku stanicu. Ali nisam se više preznojavao tražeć karte za Bosne, prva šuba, prva karta. Ne projde malo, a pukla Bosna, sva zelena i čista, ko potok onih bistri u planini. Gledam ja onu ljepotu i mislim se, gdje si čovo s brkovima da vidjaš ovo, ama sama bi te tako progutala use i poždarala. E takav je Bosna. Ne prođe malo, dođe mi kući, pita me žena, što se vrat crni čovječe, reko, on meni nema Bosne. On meni nema Bosne, ama ima Bosne, ima imene u Bosni i bit će vala posla jednog dana i za mene ovakvog kak' nisam. Komandant mi je zamolio da je ona najgora vremena. Pričam viceve, što ja nerado činim, ali eto, jedan od uspješnijih ratnih viceva desio se neki dan. Došao čovjek, ruka mu stradala, gore na ortopediju i kaže, ma šta je, bomba, kaže, jel, kakva bomba, ma kaže, bomba, jel, šta je, kaj komandir rekao, izvuci broj do pet, pa nije do 4-15 došlo, ja kad sastavi, kaže. Ovo je Pipuć, ovo je Pipuć.